Bilo je to davno, davno još, prošle nedelje. A ono što tokom proteklih godinu dana baš onako upadljivo spaja svu tu gomilu prošlih nedelja je ovaj nesrećni virus. Nikako da izađe iz udarnih vesti, da se skloni iz novinskih naslova, da prestane da bude glavna tema. Ono što je verovatno najgore kod njega i što ga čini tako nepredvidljivim i opasnim je to što on kroz nekog prođe bez ikakvih simptoma, nekog zakači samo kao obična prehlada, nekom donese upalu pluća, a za mnogo njih, nažalost, bude i fatalan. I ta pošast još uvek ne pokazuje tendenciju slabljenja. Naprotiv, novi sojevi se stvaraju u obliku mutiranih varijanti, što govori da protok vremena pogoduje virusu, isto koliko mu prija i neodgovorno ponašanje ljudi. Možda najviše zbog ovog poslednjeg, zvanični broj zaraženih kod nas češće skače nego što pada, sa svim pratećim posledicama kako na zdravlje i život, tako i na ekonomiju. I šta mi radimo? Umesto da se ugledamo na one delove sveta koji se s ovom situacijom nose uspešnije od nas i koji na osnovu toga mogu sebi da dozvole i to popuštanje mera, mi smo krenuli da se otvaramo. I evo, otvaramo se poput nekog prolećnog cveta. Kao pčele, posle dugog zimskog sna u košnicama, tako mi i ovih dana izlećemo i zujimo po baštama. Možda ne baš cveta na cveta, ali s kafića na kafić. A za takvo zujanje po gusto posećenim mestima imamo i svetle primere među predstavnicima vlasti. Naime, i neki zamenici bumbara uhvaćeni su kako zuje po žurkama i proslavama, pa kad ih tamo snime, posle se kaju, izvinjavaju i zaklinju neću više nikad dorčala mi raskopanog i sl. A neki drugi, znatno krupniji domaći bumbari, jagodinastog oblika, organizuju takozvani bumbarov let. Tako što potrpaju u avion narod komada stotinak i izvesnog džanija komada jedan i naprave ludu leteću žurku do Egipta takvu da bi im na tome pozavideli i sami Egipćani. Tačnije, Egipđani. Ali da se vratim na to da se mi otvaramo. I nema veze što taj takozvani švedski model potpune otvorenosti uz nesprovođenje ozbiljnijih mera nije uspeo i što su i sami vikinzi to skrušeno priznali, okrenuli rogove na dole i promenili taktiku. Mi, uprkos tome, ipak testiramo taj propali švedski model. I pošto se to radi, kako kažu, iz ekonomskih razloga, neko zlonameran bi mogao da pomisli da se sad ovde skoro sve otvara i počinje da radi samo zato da bi država mogla da od privatnika nesmetano ubira poreze, takse, firmarine i ostale dažbine koje bi morala bar privremeno da im odloži dok ne budu radili. A ovako oni siroti kao rade, ali ne mogu baš normalno da rade. Međutim, plaćaju kao da normalno rade. I pritom je sve zavijeno u priču o tome kako život ne sme da stane, bez obzira na to što evo i u ovom trenutku neki životi i bukvalno staju. Ali nije ta korona jedina prepreka nastavku života danas i ovde. Ona jeste pre svega respiratorna bolest koja vrlo često zahteva dodatni kiseonik i aparat za pomoć pri disanju, ali čak i da taj virus sutra nestane, to ne znači da ćemo mi ovde odmah početi lakše da dišemo, jer je ovo kontinuirano višegodišnje trovanje životne sredine tako veliko da ćemo bar još neko vreme ostati izloženi neposrednom uticaju opasnih zagađivača i kojekakvih smradova. A ni s vazduhom nije mnogo bolja situacija. Laku noć.